Pišući diplomski rad o vajaru Anri Godijevu, Brzeski, naišao sam na jedan tekst francuskog pesnika Gijevika. Tu bi se dopao jedan stih koji je glasio: prostor je naš praznik. Sazrijevajući shvatio sam da se to u dobroj meri odnosi na mene, da i za mene prostor može da bude praznik. Naravno, da bi se taj spoljašnji prostor osvojio, neophodno je da čovek prvo savlada svoj unutrašnji prostor, da tu prepozna sebe i da s tim kapitalom može da izađe u spoljašnji prostor. Tad može da se izražava, znači ne da se ponaša, nego da se izražava. Nisam odmah našao pravi način kako osvojiti prostor. Moja fascinacija prostorom počinje od same činjenice da volim igru, balet. Bio sam oduševljen načinom kako oni ulaze u prostor, kako oni osvajaju prostor. Naravno, oni su savladali jezik tela, jezik pokreta, tako da mogu suvislo da se izražavaju. Znači, ja sam morao da dođem na tu poziciju da dobro vladam jezikom, jer prostor ne prašta mucanje, on traži da se bude jasan. Pošto ta iskrica koju mi nazivamo inspiracijom, ta iskrica koja u jednom trenutku se pojavi kao bljesak, a kasnije počinje da zrači, da kuva, pa da vrije, i ona traži, ona nađe svoj izraz. Ona te prosto stalno nagovara: možeš ti to, možeš ti to, ona od tebe traži da se ostvari. I ta čovjek prepozna i taj prostor i to što hoće da saopšti u tom prostoru. Postao sam svestan, pogotovo se to odnosi na stvaralce, postao sam svestan toga da ljudi koji žive pored vode, da se razlikuju od ostalih. Prosto taj ritam reke, ta svest koju ona donosi da je život prolazan, jer mi kod tekuće vode to vidimo, ta prolaznost je očigledna. I to je još jedan ritam, još jedna tačka dodira sa mojom skulpturom. Tako da sad kad analiziram posle izvesne distance, vidim da ništa nije slučajno nastalo. Naravno, jako je važno tokom obrazovanja sva ta iskustva kultivisati i u jednom esencijalnom obliku saopštiti. Skulptura kojom sam se bavio je minimalistička i malo je elemenata koje sam smeo u to da unesem. A eto, ritam je nešto što je u najvećem broju skulptura ono najvitalnije u njoj.
Nalazimo se u crkvi Vaznesenja Gospodnjih u Čurugu. Obzirom da sam ovde rođen, ovo mi je jako značajno mesto za moje duhovno uzrastanje i za moj prvi kontakt sa likovnom umetnošću. Ovo je jedna od dve najveće crkve u bivšoj Jugoslaviji. Toranj je 57 metara, ima tri tornja, što je vrlo retko. Zvono je tad 70-ih godina bilo jedno od tri najveće u upotrebi u svetu. Kompozitor Konjović je iz Čuruga i on je birao sazvuči zvona. Obzirom da sam iz religiozne porodice, vrlo rano sam počeo da dolazim u crkvenu čitaonicu na veronauku. Doduše nisam ništa od toga shvatao, tih priča. Ali sam imao obavezu da dolazim ovde na liturgiju i vremenom sam počeo da učestvujem u liturgiji na taj način što sam čitao apostol. Kako sam uzrastao, tako su i neke nove priče bile za mene interesantne, vezane također za umetnost u ovoj crkvi, a to je činjenica da je ikone na ikonostasu koje je projektovao Mihajlo Valtrović, arhitekt, arheolog i jedan od upravnika Narodnog muzeja, ikone je radio, dakle, Đorđe Krstić. I ovo je jedno od najboljih njegovih ostvarenja u oblasti ikonografije. Deda mi je skrenuo pažnju na jednu ikonu koju se i dan danas divim s ovim znanjem koje posjedujem, a to je ikona svetog kralja Stefana Dečanskog. Sad mi je jasno, što tad nije bilo, kako je to mogao na jednom ovakvom objektu, na ikonostasu, kako je mogao tako nekim nezavršenim potezima da ostavi sliku. Sad mi je jasno da je to veličina Đorđa Krstića. I to je verovatno u izvesnoj meri definisalo moje likovne kriterijume. Nalazimo se u ateljevu slikara Đorđa Kovačeva. Kad sam bio u osmom razredu, Đorđe je bio na prvoj godini likovne akademije. Obzirom da je bio izuzetan, da je izuzetan muzičar, u to vreme imao grupu i to je bilo jako značajno, on je donosio neki duh velikog grada u Čurug. I po ponašanju, kriterijumima, načinu odevanja. Mi smo slušali Hendriksa ono vreme kad ga je slušao svet. I kako smo se upoznavali, tako sam shvatio da je on podrška pričama o umetnosti, a umeo je vrlo bajkovito o tome da priča, zanesenjački. Ranije sam mislio da su umetnici neki posebni ljudi, iz nekih posebnih uslova nastaju. Kad sam video u Đoletu čoveka koji iz mog okruženja tako interesantan, značajan i veliki, poverio sam da možda i ja to mogu da budem. Shvatio sam da treba odabrati profesiju za koju treba sagoreti. Bez ostatka. Prva pomisao da to nekako razrešim je bila ideja da odem kod Jovana Soldatovića, vajera za koga sam jedino znao. Imao je toliko za mene razumevanje da mi je rekao, evo, obiđi ti vi atelje, imam i dole prostor i ovo je ovde, pa nekom prilikom kad budete opet imali vremena dođite pa ćemo porazgovarati. Sljedeći put mi je rekao, za nedelju dana je prijemni ispit na Višoj pedagoškoj školi, pa konkurišite. Raspitao sam se šta se polaže i u svom neznanju hrabro sam konkurisao. I naravno, tako nespreman nisam položio prijemni ispit. Rekao sam to profesoru Soldatoviću, a on je verovatno tu moju gorljivost prepoznao i ostao uporan. Rekao je, dobro,
ići od sedme sledeće godine kod moje asistentkinje Julijane Kiš na časove, učit ćeš da vajaš, idi na crtanje kod Bate Vrsajkova i kod Radmile Gravac na teoriju forme, na istoriju umetnosti. Ja ću im već reći da si ti gost i da te puste da dolaziš. Prvi portret koji smo vajali je bila Higija. Oko mene su bili đaci iz srednje škole i bukvalno su radili rukom i nogom. Ja sam pratio više što oni rade nego kako izgleda model i kad bi dodao fleku gline, dve sam skidao da ne pogrešim slučajno. Umeđu vremenu se događa da je Đole sa Lepenskog vira gde je bio na iskopavanju sa kolegom vajarom Savom Haloginom doneo ovaj portret. Ja sam bio fasciniran. Sve mi je bilo jasno. Nisam postavljao pitanje kako se to postiže. Bio sam spreman da se kompletno založim i potrošim na ovome da ovako nešto postignem. I danas mislim da je ovo jedan od značajnijih portreta u srpskom vajarstvu. Pošto mi je Jova dao podršku i Julijana Kiš, počeo sam u toku tog leta da spremam radove za likovnu akademiju. Tad se konkurisalo sa 4 skulpture i 10 crteža. Ja sam se setio da sam jednog mladića u Vrbasu, gde sam tad živeo, zaustavio na korzovu i zamolio ga da mi pozira. On se uplašio, nije znao šta to znači. Rekao sam mu, ti sediš, ja ti kupujem cigarete, pušiš, a ja vajam. I tako je nastao portret koji sam pre, eto, mesec dana u razgovoru sa Đoletom prepoznao kao reminiscenciju na ovo. Znači, nije hotimično nastalo, sasvim slučajno i spontano. Ali evo, vidim da sam možda u neku ruku Đoletu i Savi Haloginu odao poštovanje. Neveliki prostor za minimalističku skulpturu, to je jako karakteristično za umetnike koji se bave takvom formom, ali red nije uobičajen baš u ateljeu umetnika. Kod vas? Ja sam želeo da ovaj prostor bude red koji će možda izazvati u meni, u mojoj duši nekakav red, da bismo zatvorili nekakav krug koji je neophodan u komunikaciji sa delom koje se stvara. I bukvalno u ovom prostoru dolazim u kontakt sa sobom, tu se resetujem od svih informacija koje primam u toku dana, a brojne su obzirom da radim na fakultetu, kontakti sa studentima, zatim neki događaji koji kod mene izazivaju nekakva razmišljanja o mogućem skulptorskom izrazu. Ovo je bukvalno laboratorija gde sažimam sve to što sam video i pokušavam nekako da iz toga izvučem esenciju koja treba da se pretvori u skulpturu. Ja sam na svu sreću završio Fakultet likovnih umetnosti kod profesora Nikole Jankovića. Velika je to sreća. Kad su me pitali šta si to naučio od Koke Jankovića, rekao sam im samo jedno, u kom gramu leži zec. Suštinu sam naučio. Naučio sam i jednu veštinu u modelovanju portreta, figura. I uplašio sam se da se to ne pretvori samo u veštinu. I odlučio sam da pokušam da napravim nekakvu skulpturu minimalističku sa malim brojem elemenata. Da vidim šta je to, kako je to estetsko iskustvo koje sam ja stekao, ne veština. Minimalistički i oskudno se dodiruju. Vrlo lako skulptura ili slika minimalistički građena može da bude oskudna.
I rizikovao sam, ali je to bio put da prepoznam sebe. To je jedan vrlo rizičan i bolan moment, to treba preživeti. Ja sam se odlučio u tom momentu da skulpturu gradim od dva elementa. Od kamena, granita i mesinga. Svaki od njih ima nešto što je meni još bilo potrebno u skulpturi, a to nisam imao u modelovanoj skulpturi, a to je boja. Kameni, pored svojih fizičkih osobina, imaju boju. Mesing ili bronza takođe. I svako se po nekom principu spoljašnjeg uticaja ponašao po sobstvenim zakonitostima. Ja sam pokušavao u tim izazvanim reakcijama na njih da prepoznam šta je ono estetsko koje mogu iskoristiti u svojoj skulpturi. Posle toga sam počeo da se bavim metalom, obzirom na Fakultetu primenjenih umetnosti vodim radionicu za umetničku obradu metala i to je nekako bilo moje prirodno okruženje, iako se na fakultetu nisam bavio toliko metalom. Sticam okolnosti sam prepoznao mogućnosti izražavanja u tom materijalu i neki moj koncept, moj način mišljenja koji se kuva u ovakvom minimalističkom prostoru je prepoznao mogućnost da se izrazim kroz te elemente koji su me okruživali. Jako su važni nazivi vaših skulptura, jer oni, kako vi kažete, uvode i čoveka u priču. Recimo, svetionik. I uopšte svetlo, za mene je ono jako, jako značajno, ono unutrašnje svetlo, onaj Boži dar koji je u nama, taj talanat koji mi po evanđelski moramo da umnožavamo. Svetlo je nekako ono što me greje u svakom trenutku, u svakoj skulpturi. Pa se eto i desilo da nekoliko verzija imam skulptura pod nazivom svetionik, manjih ili većih. Isto tako se događalo da sam nehotimično ponavljao temu beskonačna priča. Zatim, teme koje su možda imale različite nazive, ali isti sadržaj, vezane za naš unutrašnji život. Pa se recimo skulptura zove Zamka za snove ili recimo alhemijski rekvizit. Jer naš duh je alhemijska laboratorija. Kada iz ovog mira krenete u radionicu gde nastaju sva ta dela, onda vas čeka nešto sasvim drugo, onda je tamo nered, onda je tamo prljavo, onda je tamo bučno. A kad radite, šta vas više zanima, forma ili ideja o kojoj sada pričate? Kod skulpture je forma suština. I kako se proces mog razmišljanja ovde i rada tamo razlikuju, tako se i ja potpuno transformišem. Ovde doživim onaj prvi trepta iskre, te ideje. I jedva čekam da dođem u priliku da to realizujem. Vrlo često... I onda kreće ekspresija. Eksplozija. Još bolje. Eksplozija. Taj moment, to treba doživjeti, to je sreća stvaralca. Postoji jedan lepa misao, jedan izraz, radost muziciranja. I jeste to radost muziciranja. Bukvalno izlivanja duše. Još je jako važno kada se govori o vašoj kulturi da pomenemo tu vašu preciznost u radu, da se na kraju ništa ne vidi, da opet imamo jednu svedenu formu i da svaki detalj dobije svoje mesto, bez obzira što se stvara u toj, kako vi kažete, eksploziji, ipak je sve pod kontrolom. Da, pa to pulsira to emotivno i racionalno u toku stvaralaštva.
To je potpuno nekontrolisano i ja to ne radim hotimično, ali to je, eto, u tome sam uigran, sa te dve svoje ličnosti vrlo uspešno sarađujem. Forma, plastika, počinje tamo gde se dve mase sastanu. I od načina kako se one sastanu, zavisi kakvog će sadržaja biti skulptura. Ona može da bude dramatična, lirska. E pa zato se trudim da taj spoj bude kontrolisan onakav kako sadržaj te skulpture traži. To je još jedan važan deo vaše umetničke ličnosti, a to su medalje. U jednom periodu sam istraživao vajare Živojina Lukića. Trajalo je to jedno 5 godina. On je bio izvanredan medaljer. Naravno, kad sam počeo da se intenzivnije time bavim, shvatio sam koliko me taj jezik blizak i vrlo brzo sam shvatio zakonitosti toga. I tad čovek kad ovlada time, kad ovlada jezikom, onda se komotno osjeća, tad povećava zahteve. Tako da sam u nekim momentima pravio i vezu eksperimenta i nekog svog već ustaljenog jezika i teme. Recimo kad je portret u pitanju, vajao sam u pesku koji je sintetizovan, pomešan je sa nekim lepkovima, tako da sam direktno mogao da modelujem portret u pesku. Dobio sam sasvim jedan novi utisak, tako da je ta likovnost, pored teme, preuzela nekakav primat i pre po tome je bilo interesantno nego tematski. Pošto se bavim materijalima, pravio sam skulpture direktno modelujući u metalu, u duhu svojih skulptura koje su predstavljene nekakav prostorni crtež. Pa je to otišlo malo dalje, recimo, pravio sam i neke medalje od suve trave, sa nekakve asamblaže koje se nalaze pod staklom, što je čekato doživjeli neku afirmaciju. Izlagao sam to u Portugalu na izložbi, međunarodnoj izložbi modernog medeljerstva. Povodom 50-godišnjice Međunarodnog udruženja medeljera, FIDEM, napravljena je retrospektiva. Učestvovao sam na toj izložbi i organizatori su moju medalju Horizont izdvojili kao među 30-ak medaljera koji čine modernu medalju u svetu. Dogodilo se još jedno priznanje, za mene je to velika čast. Ja sam delegat Međunarodnog udruženja medaljera za Srbiju, što podrazumeva obavezu da organizujem taj medaljerski život u Srbiji. To podrazumeva izložbe, animaciju mladih ljudi koji se za to interesuju i predstavljanje naše zemlje na međunarodnim izložbama medaljera. U jednom slučajnom susretu sa jednim čovekom koji je bio domar u jednoj školi, otkrijem da kod njega u radionici na zidu visi nekoliko tambura. Nisam mogao da odolim, uzeo sam u ruke i onako u neobaveznom razgovoru mu spomenem da je tambura instrument koji se razlikuje od drugih, čak i od gitari, ako se na sličan način drži dok se svira. Tambura se nekako grli, intimnije odnos sa tamburom i sam način sviranja, to stalno tremolo sviranje, to treperenje žice i stalno prisustvo muzičara kod izazivanja tona, da je to nešto posebno. Već ta moja prva saznanja su me potpuno uvukla u istoriju tambure, duboko sam u to zagazio,
Obilazio sam sve majstore, naučio mnogo o gradnji instrumenta, o načinu sviranja i o istoriji tambure. I shvatio sam naravno da je tambura autentičan vojvođanski instrument, baš po tome što je napravljena po ukusu ljudi koji su je slušali, znači po lokalnom ukusu. Ja sam prepoznavao da je to nekako prirodni spoj. Osobito što sam kasnije shvatio da se u toj muzici koju izaziva takvo sviranje tambure, instrumenta, ima neke veze sa mojom skulpturom. Dakle, to je stalno prisutan udarac po žici, ujednačen, znači to je nekakav ritam, nekakva matrica, kakva se pojavljuje u mojim skulpturama. I vajari koji se bave sitnom plastikom u stvari sanjaju da se njihovo delo nađe u prostoru u monumentalnoj formi. Da, to je jako dobro kad nije stvar sujete, nego kad je zaista potreba same skulpture, kad je neophodno da te forme dobiju zamaha. Jedan moj kolega koji ima iskustva s tim problemom, kad je video neke moje skice, rekao je to bi bilo sjajno u 5 metara visine. Mislio sam da preteruje. Kad sam napravio skulpturu od 3 metra, bio sam jako zadovoljen dok sam bio na nekoliko metara od nje. Međutim, kad sam se udaljio, a radio sam je u brodogradilištu u Apatinu, želeći da je vidim još jednom pre nego što odem, shvatio sam, Goran je bio u pravu, 5 metara bi bila prava dimenzija. E sad, postoji tu nešto što veliku dimenziju čini posebnom iz prostog razloga što izaziva kod nas neko osjećanje divljenja. Vi kad, ne samo zbog dimenzije, nego činjenicom da morate da podignete glavu, da je gledate. Ja to doživljavam kao povod za divljenje i autoru i toj velikoj formi. I mislim da je velika sreća kad čovek zadrži tu osobinu da se divi drugima. To divljenje je nekako dečija osobina. I raduje me što sam to zadržao kod sebe. Usvojio sam kao vrlo značajno jednu misao Konstantina Brankušija. Rekao je, kad prestanemo biti deca, mrtvi smo. I raduje me što je to bar to zrno detinje je ostalo u meni i mojeg još uvijek da se radujem i da se divim drugima. Thank you.